Dobar dan, drage kolege, i dobrodošli u ovu 11. po redu epizodu mog podcasta u kome se bavimo prvenstveno biznisom i jezicima, ali ne samo time, već je ideja da se bavimo ovdje svim onim temama koje mogu da pomognu lingvistima i kolegama profesorima i da ih osnaže na njihovom putu kreiranja karijere i života po njihovoj meri. To će za različite ljude biti različita stvar. Za nekoga će biti odlazak u biznis, kao u mom slučaju trenutno. Za nekoga će možda biti rad u školi ili odlazak u nauku, a za nekog trećeg možda neka kombinacija svega toga. Opcija je mnogo, a danas konkretno razgovaramo o nauci i to ni manje ni više nego sa svima vama dobro poznatim i dragim profesorom, doktorom Bobanom Arsenijevićem. Profesore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala, bolje našao. Puno vam hvala što ste izdvojili vreme. Ja se stvarno osjećam veoma, moram da kažem, privilegovano što ste izdvojili svoje vreme da razgovarate sa mnom ovde, jer nekako danas svima nama vreme curi i skoro ni za šta nemamo ga dovoljno, tako da je meni velika čast što ste ovde, a sigurna sam da će kolegama biti više nego korisno. Hvala vam na lepim rečima, ja se nadam da će biti korisno, eto, potrudit ćemo se. Evo, ja bih ovaj naš razgovor danas započela jednom temom koja je za mene bila vrlo važna kada sam ja ulazila u preduzetništvo, odnosno u biznis, kako ja volim da kažem, pošto mi nekako ta reč lepše zvuči. A to jeste jedna reč koja je prilično rabljena, kao i mnogi danas u nekom online svetu, a to je mindset. Dakle, kad sam ja htela da uđem u biznis, ja sam mislila, kao i što mislim da većina ljudi misli, da to nije ništa posebno, u smislu, dakle, eto, ja tako ovakva kakva jesam, uđem i otvorim firmu, krenem puno da radim i onda to tako krene. Međutim, onda se na tom putu suočimo sa mnogim blokadama, mnogim pogrešnim uverenjima, tako da je zapravo poenta dosta je potrebno raditi na mindsetu preduzetničkom. Dakle, drugačije je potpuno, po mom iskustvu, kada radite za nekoga i kada radite za sebe i kada čekate da vam neko obezbedi klijente ili novac i kada s druge strane to morate vi da radite za sebe ili za neke druge. Tako, dakle, potrebno je puno uverenja pogrešnih promeniti da bismo uopšte mogli da radimo sve što je potrebno da radimo. I sad kad pričamo o tom nekom preduzetničkom mindsetu, recimo potrebno je promeniti odnos prema vremenu, prema organizaciji vremena, prema organizaciji energije, uverenja o tome da li je za nešto za nas moguće ili za nije i tako dalje. O svemu tome govorim na podcastu, ali evo danas bih voljela da pričamo o onome što interesuje sve kolege koji bi išli naučnim putem. Tako da sam ja pretpostavila da kao što postoji preduzetnički mindset, postoji i neki naučni mindset. Tako da bih voljela da čujem šta vi imate da kažete na tu temu. Mislim da svakako da postoji razlika i da se može govoriti o različitim pristupima kad je reč o biznisu i o nauci, ali mislim da više postoji onoga što je zajedničko. Sad, razlike postoje i tu, na tom nivou, ali postoje i razlike koje su na nivou različitih kultura i različitih zajednica, tako da isto velika je razlika kada se u biznis ulazi, ne znam, u nekoj zapadnoj zemlji sa dobro razrađenim tržištem i sa dobro razrađenim zakonima i pravilima tržišta i svega, i kada se to radi, ne znam, u Srbiji ili nekoj drugoj balkanskoj zemlji. Isto važi i za nauku. Moje iskustvo, pošto imam iskustvo i iz Srbije i izvan Srbije, što se nauke tiče, nekako to jeste, meni se čini u odnosu na biznis, u odnosu na to što sam ja mogao da vidim kod svojih roditelja, prijatelja koji su se biznisom bavili, da eto, i ono što ti opisuješ sad, da je, kako je to bila sad jedna nagla promena, ti si jednostavno otišla iz nauke nastave u biznis, i sad je trebalo se prilagoditi tome,
kada se gradi karijera u nauci, uglavnom je to postepenije. I ja verujem da je i u drugim sistemima ekonomskim postepenije, čak i kada je o biznisu reč, ali u nauci je svuda postepenije u smislu da postoje ti različiti stadijumi, različita zvanja, različiti prosto koraci u karijeri, od kojih svaki ima svoje specifičnosti i u nauci postoji to da u jednom trenutku postajete neko ko mora da se brine o obezbeđivanju svega, bukvalno od novca preko klijenata, odnosno studenta, odnosno industrijskih saradnika i tako. Mnogo ima stvari koje se lagano okupljaju kao zadatak nečiji, ali to dođe dosta kasnije za one koji odu do tog koraka, moguće je i ne otići dotle i ostati prosto na nivou nekog istraživanja gde se radi u timu i gde se neko drugi brine o svemu tome. Ali to takođe mislim da važi i u biznisu, dakle neće svako biti preduzetnik, nego će neko i raditi za drugo, kao što si i rekla. Takođe, postoji velika razlika opet i u tom mindsetu. O Srbiji verovatno nema potrebe mnogo da pričam, znamo kako je u Srbiji. U Srbiji da bi se u nauci uspelo nije toliko važan mindset koliko je važno da se ima neka veza, da se bude nečije dete i onda sve ide mnogo lakše. Ovde, sa druge strane, naravno, ništa nije bez korupcije, ništa nije rešeno, lišeno korupcije, oslobođeno korupcije, ali je stepen mera u kojoj ona igra ulogu relativno mala i u principu onaj ko radi na dobar način neće ostati bez karijere koja to oslikava. Sad, da, i tu je, recimo šta su važne stvari kod mindseta kada se o nauci radi, odnosno koje su greške koje se dese usled lošeg mindseta, nešto što se često osveti kada već bude kasno da se o tome misli, je da ima naučnika koji krenu da se bave nekim problemom, pišu o njemu, na primjer, master rad, onda na tom master radu zasnuju neki veći doktorski gde idu više u dubinu ili malo prošire istu tu temu i nastave da rade na tome, jer uvek ima nedovršenih stvari, uvek je nešto zanimljivo, tu se čovek osjeća sigurnije, dobro poznaje materiju, dobro poznaje literaturu, nema potrebe da kreće iz početka sa nečim, radi na tome, radi i jednog trenutka dođe dotle da je postao naučnik koji je naučnik za samo jednu temu. A to je nešto što se, ni što se nauke tiče, a ni što se nastave tiče i drugih kvaliteta ne gleda kao baš najbolje. Tako da ljudi koji se nađu u toj situaciji obično budu prinuđeni praktično da napuste nauku jer u jednom trenutku nije moguće ostati na nekom nivou, a oni nemaju kvalitet na osnovu koga će zakoračiti na sledeći nivo u karijeri. Dakle, važno je da se misli onda, recimo šta je još vezano za taj mindset, to je taj neki PR aspekt u krajnjoj instanci, koji u nauci se malo drugačije ponovo manifestuje, ali se svodi na slične institucije, da tako kažem. Dakle, važno je raditi na predstavljanju svog istraživanja, učestvovati na konferencijama, objavljivati radove, ali pogotovo kada je reč o konferencijama, letnjim školama i sličnim događajima koji imaju jako socijalnu dimenziju, učestvovati u tom neformalnom aspektu. Jednostavno, mnogim ljudima to dođe prirodno. Sedite pored nekog, krenete da priča, da neko ima izlaganje, bavi se nečim što je i vama zanimljivo i uđe se u razgovor, upozna se, ode se na piće, ode se na večer, ali i tu postoje ljudi koji iz neke nesigurnosti ili nezainteresovanosti ili prosto nesklonosti takvom društvenom ponašanju zanemare taj aspekt i onda opet dođu do jedne situacije da bilo nemaju dovoljno veliku mrežu koja bi im omogućila dalji napredak u karijeri, bilo prosto nisu u svom polju dovoljno prepoznati kao figure, a što je veoma važno, jer eto i to je još jedna važna stvar koju treba imati na umu kada se kreće u nauku, ako se želi ozbiljno baviti naukom i ako je nekom cilj naučni rad i naučna karijera, onda mora da bude spreman da se pomiri sa time da neko vreme, dok ne dođe do nekog malo višeg stepena u karijeri, morat će da prihvati menjanje mesta, odnosno seljenje sa jednog univerziteta na drugi, iz jedne države u drugu. To je još nešto što značajno razlikuje situaciju u Srbiji, jer u Srbiji uglavnom
ljudi su neskloni čak i unutar Srbije da recimo neko ko živi u Beogradu da ode da radi u Kragujevcu ili u Nišu. To se slabo dešava, vrlo nerado, ide se na to da se ostaje u svom gradu i radije će ljudi odustati od naučne karijere nego da odustaju od života, načina života. Tako da eto, to su neke stvari koje bih izdvojio u tom pogledu. Da, sad mi pada na pamet kad pričate o tom viđanju sa kolegama, odlascima, kako vi vidite, kako vidite društvene mreže u svemu tome, u naučnom radu? Jer vidim sve više, recimo, pošto sam sad ja zbog svog posla aktivna tamo, i sad vidimo puno profila koji se otvaraju sa idejom da budu naučni. Recimo, ima baš nekoliko dobrih gde ljudi predstavljaju nauku, odnosno taj ulazak u nauku, neke tako važne stvari koje bi morali da se čitaju mnogo knjiga da bi se došlo do tih informacija. Ali vidim da akademski slojevi imaju malo neki otpor prema generalnom istupanju na društvene mreže u bilo kom kontekstu. Da li čak privatnom, čak mi se recimo nekoliko ljudi, ne mogu da kažem žalilo, ali prokomentarisalo da su imali problema na fakultetima zbog preteranog pisanja na Facebooku i tako dalje, ili recimo odlasku na Instagram i tako dalje. Pa me baš interesuje kakva je situacija u svetu i šta vi možda lično mislite o tome? Da, i meni je neobično i u svetu moj utisak je da nauka ne živi na društvenim mrežama, odnosno na tim klasičnim društvenim mrežama postoje, čak i uopšte, postoji veliki broj društvenih mreža koje su rađene upravo s namerom da služe nauci i mali broj čak i njih je zaživeo. Zaživele su one mreže poput Akademije i ResearchGate-a koje omogućuju, praktično imaju repozitorijsku uslugu da naučnici mogu da ostavljaju svoje radove i da ih čine dostupnim drugima za skidanje. To živi dosta aktivno, u okviru lingvistike postoji neke specifične lingvističke kao LinkBuzz recimo. To je nešto što mogu da vidim da dosta živi i postoje neke još mreže, odnosno neki sistemi koji su uvedeni kao deo neke vrste ustanovljavanja standarda i evaluacijskih nekih koordinatnih sistema poput ORC IDEA, odnosno ORCID-a, gde koliko vidim gotovo svaki naučnik ima nalog na takvim mrežama, ali ih i ne koristi previše. Te mreže se koriste recimo za neku vrstu indeksiranja radova koji se objavaju u časopisu, onda se stavi i ORCID broj autora, to je kao nekakav matični broj po kome se prepozna, jer jave se dva naučnika sa istim imenom, to uopšte nije retko i onda je zaista potrebno tako nešto, ali da sad nešto zaista živi nauka, da naučnici svoje stavove, svoje otkrića, rezultate svojih istraživanja saopštavaju, na primjer, na Instagramu, Facebooku, Twitteru, toga nema. Svaki veći naučni projekat ima svoj nalog na Twitteru, vrlo često i na Instagramu. Većina departmana, fakulteta, univerziteta ima svoj nalog na Instagramu, ali se to eventualno koristi kod projekata čisto za obaveštavanje o krupnim fazama projekta. Tipa, počeo je projekat, zapošljavamo 5 ljudi tog profila i tako. Dakle, za ono što je oglasnog karaktera, ali ne za ono što je sadržajnog karaktera i to je još uvek dosta neobično, iako nauka ide u tom smeru open accessa, dakle da nauka svoje sadržaje saopštava unutar same sebe bez posredovanja profitnih organizacija. I u tom cilju su mnogi univerziteti, biblioteke, udruženja biblioteka i razne slične institucije, akademije gradile neke svoje portale, platforme na internetu koje bi tome služile, toj vrsti razmene za objavljivanje radova direktnom recenzijom, bez posredovanja izdavačke kuće i tako. Ima nekih takvih časopisa ili izdavačkih kuća koje žive, ali ili to nije uspelo ili treba mnogo više vremena da bi zaista zaživelo. A šta mislite, zašto je to tako? Čemu, mislim, ajde, ja sam mislila da je to samo u Srbiji, jer više, eto kad pričamo sad o Instagramu, srećem kolege iz tog naučnog ili delimično naučnog sektora koji su makar aktivni pa daju neke savete, recimo, studentima, kolegama i tako dalje, ali osjeća se taj neki otpor ili
rezervisanost, u smislu da ne istupim previše, mislim, šta je tu problem? Je to problem u samom akademskom ustrojstvu, kao akademija, kao srednjovekovna institucija koja ima malo tu potrebu da delimično ostane u tom, da kažem, takva kakva jeste i šta je problem, ako je uopšte problem? Ne znam, verujem da deo problema jeste prosto u nekim navikama koje se nastavljaju i koje je teško razbiti, ali mislim da je više problem u tome da jednostavno danas postoji, sve je naraslo, mnogo ljudi živi na zemlji, pa je i nauka velika, svakom naukom, svakim kutkom u svakoj nauci se bavi ogroman broj ljudi, teško je pratiti sve i teško je poznavati sve ljude koji su u toj oblasti i znati ko tu radi nešto što je ozbiljnije, ko ide na blef, ne znam, ko radi nešto slabije kvaliteta i tako dalje, jer toga takođe dosta ima. I onda mislim da u tom smislu i ljudima u nauci, bar na zapadu, još uvek osjećaju se sigurnije ako znaju da će neko najpre pažljivo pogledati taj rad, da će videti ko je to objavio, da će proveriti rezultate, da će proveriti dizajn eksperimenta, pouzdanost rezultata i tako dalje, pažljivo, da oni posle mogu samo jer većina ljudi kada citira radove, čita ih relativno površno, računajući da je neko to pročitao, da je neko to recenzirao, da iza toga stoji neka procedura. I to je, ja mislim, to što im znači kada uzmu i na taj način površno čitaju rad koji je neko stavio na internet da bude dostupan bilo kome, onda verovatno i nisu sigurni da nisu nešto propustili, da neće citirati nešto što je naučno loše, što je prekršaj neke od naučno-etičkih nekog od naučno-etičkih pravila i da jednostavno zbog toga vole da imaju tu sigurnost da čitaju rad koji je neko detaljno proverio. Dobro. Ono što sad mi je takođe palo na pamet kao dobar nastavak na ovu temu, kad pričamo o studentima, da se vratimo njima, dakle, studenti iz Srbije, ja pretpostavljam da ima ogroman broj ljudi koji bi voleli da uđu u nauku i kada sam ja bila student, to je prilično bilo onako zatvoreno i moralo je zaista da se sam čovek dosta trudi oko toga, u smislu prvo da dođe uopšte do bilo kakvih informacija, a onda i kasnije šta god, ali je dobro, meni su druge okolnosti bile, ali pretpostavljam dakle da ljudi žele i sad me interesuje kako, šta po vama treba da misli student filološkog bilo kog fakulteta u Srbiji da bi bilo relativno sigurno da može da uspe u nauci, recimo u svetu. Jer, znači, toliko je toga različitog u Srbiji i vani. Od razmišljanja do mogućnosti. Tako da, eto, vi kao neko ko ima iskustvo i studenta u Srbiji, i profesora u Srbiji, i isto tako studenta i profesora u inostranstvu, šta biste rekli nekome ko upisuje sada filološki fakultet? Da, evo, mislim, o tome smo rekli da ćemo malo i posle pričati, ali krenut ću od mog ličnog iskustva. Kada sam ja upisivao fakultet u Nišu, srpski jezik i književnost, ja sam već tad imao jasno interesovanje šta mene interesuje i zbog čega se upisujem. Interesovala me lingvistika, interesovala me lingvistika u formalnom pristupu, dakle lingvistika koja jezik modeluje sredstvima logike i matematike. Zapravo vrlo sam malo znao o tome da to uopšte postoji, na koji način, ali sam nekako bio siguran da to mora da postoji, da je to toliko očigledno da jezik može na taj način da bude modelovan i da to ima razne aspekte koristi i već sam video neke proizvode koji su mogli da se i morali na tome da se zasnivaju, mada u to vreme je to još uvijek bilo rudimentarno, mislim na razna sredstva za prevođenje i tako, proizvode kompjuterske lingvistike. I ja sam upisao te studije srpskog jezika i književnosti u Nišu, kao što bih upisao bilo gde u Srbiji, sa jedinim ciljem da dobijem diplomu sa kojom mogu da idem, da zaista učim ono što želim tamo gde to može da se uči. Dakle, to mi je bilo nešto što mora da se proguta da bi se dobila diploma. Znao sam da na tim studijama neću naučiti ono što mene interesuje i što će mi u životu biti poziv. Tako da, zašto pričamo o tome? Pričamo o tome jer suštinski je važno kada neko hoće da se bavi naukom
da on želi da se bavi naukom, da to nije zato što on želi da živi život naučnika, naravno i to je pozitivno i meni je to bio faktor. Lepo je živeti taj život jer ima se mnogo slobode, fleksibilnosti, upoznaju se ljudi, putuju se, radi se uz pomoć mozga, uz pomoć razmišljanja, sve su to lepe stvari, ali najvažnije je da zaista postoji iskreno interesovanje. Zapravo većina ljudi na zapadu koji se bave se naukom na štetu svog materijalnog blagostanja. Jer ti isti ljudi ako bi se bavili biznisom, ako bi bili u industriji, čak verovatno i ako bi bili u nekoj državnoj upravi, finansijski bi bolje stajali, imali bi više moći i tako dalje, ali možda i nekog više prostora za napredak, ali obično tu zapravo odlučuje zaista želja da se bavi naukom, želja da se sazna nešto, želja da se otkrije nešto, želja da se krene dalje sa istraživanjem u oblasti o kojoj smo nešto naučili na fakultetu. I zato krećem sa ovom pričom, jer naši studenti uglavnom, sem nekoliko izuzetaka, dakle nekoliko profesora u Nišu, Beogradu, Kragujevcu, Novom Sadu, koji se zaista bave lingvistikom i koji prate svetska kretanja u lingvistici, većina naših studenta iz većine predmeta koji se tiču lingvistike dobije vrlo zastarela znanja koja često uopšte nisu naučno zasnovana. I onda se javlja taj problem da, eto, to sam zaista imao dosta iskustva sa našim studentima koji kažu ja želim da se bavim lingvistikom i vidim iskrenu želju i interesovanje ljudi da se bave nečim što oni misle da je lingvistika, ali što nije lingvistika. I što kada odu negde, onda mogu da se dese dve stvari. Kada takav student ode na zapad da se bavi lingvistikom i sretne se sa nečim sasvim drugačijim, što je lingvistika, onda se desi, kažem, sam onih izuzetaka koji su u Srbiji radili sa profesorima koji su u toku sa svetskim tokovima, desi se da ili taj neko shvati, aha, ovo je lingvistika, pa to je još bolje od onoga što sam ja mislio i da onda sa još više žara se time bavi, ali desi se često da kaže, ja ovo ništa ne razumem, ja na ovaj način ne mogu da mislim, ovo nije ono što sam ja mislio da je lingvistika, ovo nije ono čime sam ja hteo da se bavim i da odustaju razočarani i onda idu nešto drugo ili se vraćaju da su u Srbiji i bave naukom. Dakle, to je jedna stvar koja je baš specifična za lingvistiku. Kada neko iz fizike ode napolje, on dobije isto što je dobio u Srbiji. Dakle, ne postoji taj jaz, ali u lingvistici postoji. Zato mislim da je za lingviste, za filologe, čak i u književnosti je to manje slučaj, ali u lingvistici definitivno jeste da je važno da se naši studenti upoznaju malo, danas je to bar veoma lako, zato što postoji na internetu, sve je dostupno, da se upoznaju sa time šta zaista jeste lingvistika, šta su metodi kojima se lingvistika danas koristi, ona je vrlo raznovrsna danas i u teorijskoj oblasti, a i u primenjenoj i u interdisciplinarnoj oblasti. Ogroman broj različitih metoda koristi, ali postoje i oni koje ne koristi, a koji su možda deo predstave sa kojom naši studenti dolaze. Važno je dakle da imaju jasnu predstavu šta lingvistika jeste i da žele time da se bave. To je zaista najvažnije, ovo nije neka romantična priča o kojoj sad pričam. Najvažnije je sad pričam zaista iz ugla nekog ko otprilike prosečno svake godine zapošljava bar jednog lingvistu, ponekad i dva, i gde ja vidim da je i moj problem i mojih kolega koji su u istoj toj situaciji vrlo često u tome da ne dobijemo dobre kandidate. Dakle, postoji deficit kandidata na tržištu rada, tako da u tom smislu to je dobra vest za one koji žele da se bave jezikom. U kom smislu? Dobijemo kandidata koji dođe i nakon 2 godine ode. Ode u industriju jer su bolje pare, ode zato što je mislio da je to nešto drugo, ne želi time da se bavi, ode zato što mu ne ide, nema vremena, ne stiže i tako dalje. I to je onda gubitak, na primjer, ako je to mesto na nekom projektu, pa neko radi 2 godine na projektu i ode, preostale 2 godine na projektu nisu dovoljne da bi neko završio doktorat, kako onda uzeti nekog kome ne možete obezbediti dovoljno vremena da završi doktorat. I tako mnogi se problemi iz toga javljaju i onda svi smo mi izuzetno srećni kada vidimo među kandidatima nekoga kod koga je to jasna slika, da je to neko ko zna šta hoće, ko zna šta je lingvistika i ko zaista pokazuje tim svojim pismom
konkursnim pismom, dakle pismom kojim se javlja na konkurs, gde se iz njega, to se obično jasno vidi, gde se vidi da je to neko ko zna šta hoće, ko zna šta je lingvistika i ko zaista strastveno želi time da se bavi. I obično kada se to tako vidi, to tako i ostane do kraja i to bude jedna uspešna priča za sve. Ali, kažem, takvih ljudi nema mnogo. Onaj ko jeste takav profil treba da se bavi naukom i treba da proba i naći će mesto. Na kraju krajeva, evo, ja sam na raspolaganju, mogu da mi se jave kolege iz Srbije ili iz regiona koji žele da se bave naukom, lingvistikom kao naukom, a interesuje ih neko mesto tog tipa, mogu da mi se jave, rado ću dati sve vrste pomoći koje mogu, ali takvih mesta ima, nije da ih ima previše, ali ima ih otprilike onoliko koliko bi moglo da bude realno pravih kandidata. Onaj ko nije to što sam opisao, ko ili nema sasvim jasnu sliku šta je lingvistika, čime bi se bavio kada bi otišao negde napolje, ili ko nema tu vrstu strasti i predanosti, mislim da je bolje da ne kreće u to, jer ima boljih načina da žive bolje. Dakle, ima načina i da zarade više para i ima načina da odu van zemlje. Mada, eto, to je još nešto što mogu da primetimo ovde sad dok sam u Gracu, da ima jako veliki broj ljudi, možda najmanje iz Srbije, ali čak dosta iz Hrvatske, jako mnogo iz Bosne, ljudi koji dolaze u Austriju kao studenti sa idejom, tu već to nisu toliko doktorski studenti, to su već studenti osnovnih studija ili master studija, koji dođu sa sledećom idejom. Kao student dobijam vizu, dobijam radnu dozvolu na 20 sati i dobijam mogućnost da dobijem diplomu. I onda se oni upisuju vrlo često upravo na naše studije, na studije već slavistike, odnosno BHS-a, BHMS-a, kako god, BHCS-a, BCHS-a, koji se upisuju na naše studije zato što, eto, to im je najpristupačnije, za to imaju najviše nekog osnovnog znanja da u to krenu, da na stranom jeziku to završe. Računaju da će najlakše završiti to na stranom jeziku, što ima smisla. I onda završavaju kod nas osnovne studije, završavaju kod nas master studije, paralelno radeći, izdržavajući sebe sa 20 sati rada, koliko svaki student ima radnu dozvolu u Austriji, nedeljno, dakle to je pola radnog vremena, 50% radnog vremena. Jedan čovek, neki čak od njih rade i šalju pomoć svojima u Bosni, i onda oni završe ovde naše studije, osnovne master, dobiju diplomu, za to vreme steknu uslove za već stalni boravak ili za državljanstvo, nađu neki posao, jer u principu ovde je mnogo manje posao vezan za diplomu. Ovde, kod nas je to kao, evo, on je mašinski inženjer, a radi, ne znam, kao prodavac, pa kako strašno. Ovde toga nema, ljudi studiraju nešto zato što ih interesuje, a onda grade karijeru tamo gde ih opet interesuje ili gde ih zanima, da im je privlačno. Tako da puno ljudi dođe tako, završi ovo, jer onda se bavi nečim desetim ili ovim, jer ima i mnogo zanimanja kojima se može baviti sa našom, baš u okviru struke koju naša diploma nudi, i to im bude most za dolazak. Ali to ne na doktorskom nivou, to je, kažem, na nivou osnovnih i master studija, nešto što se dosta koristi kao neko premošćavanje za odlazak na zapad na manje težak način, na finiji način koji vas odmah u principu lansira na neki nivo gde možete naći i bolje poslove i sve. Eto, baš mi je drago da to čujem, jer nekako kada krećemo u bilo šta, da li na studije, ja recimo kad sam upisivala srpski jezik i književnost, meni je dosta ljudi reklo, pa šta ćeš da radiš sa tim? A ja sam nekako znala da ću nešto sigurno da radim sa tim, jer ja nisam imala drugu opciju u svojoj glavi, jer to je to što volim, to je to. I ja stvarno uvek bih ponovo izabrala isti, bukvalno, fakultet. Znači, isto srpski jezik i sve to dalje. Tako da mi je mnogo drago da čujem od vas i mislim da je jako korisno za studente da znaju da treba da veruju sebi i tom nekom unutrašnjem osjećaju i toj strasti koju imaju ka nečemu šta god to bilo, jer ja mislim da drugačije zapravo i ne može ni da se uspe. Ako vi radite nešto što, eto tako, donosi pare ili donosi ugled ili donosi šta god, mislim da tu nekih ozbiljnih uzleta nema. Dok čak
i kad se uzme nešto možda manje profitabilno kao što je recimo naša struka, ja mislim da može da se postigne ono što čoveku je potrebno. Pa, slažem se, ja mislim da u stvari važno je da postoji neka strast. I naravno, ima ljudi čija strast je bukvalno sam taj uspeh, odnosno sama ta zarada. To je takođe legitimno, ali ja mislim da je prosto lepše, da je više zadovoljstva tamo gde je strast prema sadržaju posla, a uspeh, pa eventualno onome kome je važno i novac, dođu uz to, jer u svakoj struci se može doći i do novca, nego kada je situacija tako sužena na samu ambiciju, na sam uspeh. Pa upravo to, ja sad kad pričamo o biznisu, ja sam recimo odabrala jedan način rada u tom polju koji je baš baziran na onome šta ja volim. I onda kad pričam sa ljudima nekako kažem uvek, pa da li, pare mogu da se zarade na razne načine, mislim, može i prodavanjem droge, nije to poenta, znači, uopšte, naprotiv, baš je bitno da se radi šta se voli, pa pare dođu kao, mislim, posledica nekog rada, a ne da budu same sebi svrha, jer to može stvarno na mnoge druge načine koji nisu adekvatni. Dobro. E sad, taj vaš put, malo da porazgovaramo o tome, jer to mislim da uvek ljudi vole da čuju, jer nekako nam uvek neko kad čujemo profesor, doktor, taj, on je tu i tu, wow, kao, to je to. Ali mislim da je zanimljivo ljudima da čuju početke, uvek ja makar sam uvek volila da čitam biografije uspešnih ljudi, recimo Pupinovu, Milankovićevu i tako dalje. I mislim da to, pošto baš bih voljela da ljudi poveruju da je moguće sve što u stvari požele, mislim sve, većina stvari realnih, u skladu sa realnošću. Tako da, vi ste dakle studirali u Nišu i... Da, dakle, ja sam već krenuo tu priču, studirao sam u Nišu i studirao sam sa namerom da stvorim sebi mogućnost da se bavim formalnom lingvistikom, da se bavim teorijskom lingvistikom pre svega, u nekakvom formalnom, sada to znam kako da zovem, tad nisam znao kako da zovem, ali znao sam šta je to što želim. I onda sam u stvari imao jednu situaciju, išao sam u istraživačku stanicu Petnica kao đak i tu smo dobili razne druge sadržaje, najmanje onoga što je mene interesovalo, ali je bio jedan kolega iz Beograda, Marko Popović, pokojni, koji nam je održao jedan mini kurs, jedan blok koji se ticao generativne gramatike, iako se on nije time bavio, ali je pratio sve što se zbiva i meni je to bilo, aha, to je to. I tad sam znao otprilike, neku sam vezu imao sa tim što me je interesovalo, znao sam otprilike neke termine, ključne reči. I sledeći ključni trenutak koji se desio je da sam negde godinu dana nakon diplomiranja, ja mislim, saznao da postoji letnja, ili baš čak neposredno po diplomiranju, saznao da postoji letnja škola koja se zove Eastern European Generative Grammar, to je letnja škola upravo iz generativne lingvistike i formalne semantike, koja se održava uglavnom u državama istočne i jugoistočne Evrope, koja za cilj ima da omogući ljudima poput mene, da omogući ljudima iz jugoistočne i istočne Evrope koji se interesuju za tu vrstu lingvistike da se sretnu sa najvišim dometima te lingvistike u svetu. Organizuju je ljudi koji su ozbiljna imena u lingvistici i dovode još ozbiljnija imena. Dakle, te 2 godine sam išao na tu školu, u stvari išao sam 6 za redom, ali 2 godine su bile ključne, te prve, obe su bile u Bugarskoj i tu sam imao priliku zaista da se sretnem sa 10 ljudi koji su najveća imena u lingvistici u svetu, da slušam njihove kurseve, da malo konsolidujem svoje znanje, vrlo malo, ali otprilike da dobijem neke kompaktne slike nekih delova nauke i da shvatim da to definitivno jeste to što mene interesuje, ali i da se upoznam sa tim ljudima. Ja sam na toj drugoj školi nekolicini, to je jednom od njih sam rekao, ja bih volao da idem negde na doktorske studije, ja sam tad već završavao magistarske u Beogradu, ja bih volao da idem negde na doktorske studije, kako to mogu, šta, jer ja nisam imao, tad nije bilo ni interneta, ni drugih takvih izvora. I onda je on rekao, pa evo, popričat ćemo sa svima ovima koji su ovde nastavnicima, hajde da vidimo i šta tebi interesuje, čim bi se bavio i tako. I tu smo pričali, onda sa još nekolicinom i oni su me posavetovali, ostali smo u kontaktu, oni su me posavetovali da napišem, pošto je bilo već kasno za javljanje na doktorske programe,
već su bili prošli ti rokovi kada se javlja, onda su mi oni rekli, ajde ovako, napisat ćeš, a trebalo inače da idem u vojsku, pa sam hteo da dobijem to pre vojske ako mogu. I onda su mi oni rekli, napisat ćeš jedno cirkularno pismo koje ćeš poslati mi ćemo ti dati adrese gde bi moglo da se nađe još nekih mesta za doktorske studente na projektima ili da je preteklo novca i poslaćeš i nešto će upasti. Tako i oni su rekli da će oni da mogu da stavim njihova imena kao eventualne reference. Tako sam i uradio, poslao na nekih, ja mislim, 20-22 adrese, što u Evropi, što u Americi, i 7 ili 8 od njih je urodilo plodom. Dakle, na 7 ili 8 mesta, čak isto, pošto se u Americi plaća nekakva taksa za tu prijavu na doktorske studije, izašli su mi u susret i povukli su. Taksu nisam morao da platim. Ja sam rekao da može bez takse, oni su mi odgovorili da može, evo imamo mesto tu i tu, ili nemamo mesto, kako ko. Više manje svi su mi odgovorili i onda je došlo to, imam 7-8 mesta između kojih mogu da biram. Tako sam otišao napolje, Evropa mi je bila mnogo draža, tako da odabrao sam da odem u Holandiju, u Leiden. U to vreme su Leiden i Amsterdam imali zajednički institut koji je verovatno bio najjače mesto za lingvistiku u Evropi, pa mi je to bilo prelomno i onda posle toga sve ide svojim tokom. Ja sam u stvari u Leiden, oni su mi rekli trenutno nemamo novca za doktorske studije, ali možemo da ti damo plaćeno mesto na nekom istraživačkom masteru, to je kao neka master nadgradnja, pa da, dok to traje, da vidiš da li ćemo nešto skupiti mi da ti damo ili ćeš otići na neko od tih drugih mesta gde ti nude doktorske studije. A mnogi su mi doktorske nudili za ne odmah nego kasnije, pa mi je bilo, kažem, važno da odem na vreme. I onda sam otišao u Leiden, za vreme tog research mastera koji sam radio tamo, oni su našli neki novac, ponudili mi 4 godine doktorskih studija, tako sam na kraju dobio 4,5 sve ukupno. I to je način kako sam ja otišao. Dakle, to je samostalno bilo. To je, mislim, važna informacija. Da. To sam ja nešto kopao, gledao, znao šta hoću i to. Kasnije je bilo bilo je 10 ljudi u Srbiji kojima sam ja lično pomogao. Nije to neka velika pomoć, da ne budem pogrešno shvaćen, ali eto, koji su mogli mene da pitaju kako to da uradimo. Ja sam im rekao, uradiš što, uradiš. I u suštini što su meni pomogli drugi, tako sam i ja nekima i većina njih je i uspešno otišla tamo gde su želeli, tako da, kažem, nije neizvodljivo, ponekad treba malo imati strpljenja, probati više puta, probati, naravno, proširiti maksimalno spektar mogućnosti, dakle, poslati na što više mesta da bi se povećale šanse, ali dobre su šanse da onaj ko zna šta hoće i ko zaista to želi dobije mesto doktorskog studenta. To mi je mnogo drago da možemo, evo, ja stvarno se nadam da će kolegi da čuju ovaj poziv i da vam se jave, da vas pitaju, jer to je u stvari bitno. Stvarno deluje sve nekako zatvoreno, mislim, makar meni se tako čini, ne znam, ali deluje da ipak sve informacije su tu, ali a nisu uvek dovoljne samo ni informacije, mislim, jer mi svi znamo šta treba da radimo, ali ne uradimo. Apsolutno se slažem, postoji taj jaz, taj se jaz ovde prevazilazi tako što mi, profesori i nastavnici, pripremamo svoje studente za to. Dakle, i svoje studente osnovnih studija i master studija, tu je sve mnogo nekako više po automatizmu, ali taj korak od master studija do doktorskih studija, tu je najviše tog jaza, tog razmaka koji treba prevazići i kod nas toga ima dosta, da mi i sami kad prepoznamo da ima studenta koji imaju kapaciteta za bavljanje naukom, da ih pitamo da li vas interesuje, da li ste razmišljali o bavljanju naukom, ako biste, da li biste razmotrili odlazak u neku drugu zemlju, koje zemlje vam igraju ulogu i tako. I neki studenti se zainteresuju, drugi ne. Ako se zainteresuju, onda se taj razgovor onda ide dalje i onda se obično dođe do nekog rezultata. A šta sve gledate, recimo, kad birate te studente? Je li samo taj kapacitet, dakle, to koliko je student uložio truda na predavanjima, na tim svojim radovima koje ima, šta sve ulazi nekako, šta je vama, recimo, sve bitno, eto, recimo, možda lično? Dakle, da li samo to kao, mislim da bi ovaj čovek mogao, pa ga možda malo i pogurate, iako negde stane na putu, ili je, da li je uopšte toliko važno, recimo, da sve ide nekim pravolinijskim tokom? Kako gledate, recimo, na ljude koji možda nemaju dovoljno dobre proseke, ili to,
recimo uopšte važno ili nije? Pošto Ne, ovde prosek prilično je nevažan. Konkretno u Austriji naročito, ali drugde ume da bude važan. Postoje, recimo, znam da u Nemačkoj ti konkursi državni za pomoć finansijsku doktorskim studentima obično insistiraju na tome da prosek ocena bude u prvih 10%. Dakle, većina zemalja, to kod nas ne postoji, ali u Evropskoj uniji je to obavezno. Zemlje imaju javno dostupnu statistiku, dakle ide skala proseka, prosečne ocene i za svaki nivo koji procenat studenta ima taj nivo ili viši ocene. Onda Nemci traže da prosečna ocena bude iznad nivoa koji odgovara 90%, koji ili viši ima 90% studenta. U Austriji toga nema, u Holandiji takođe gde sam radio toga nema, dakle od zemlje do zemlje može prosek da bude važan, ali tu sad pričamo o formalnim zahtevima. Šta ja lično gledam, to je možda zanimljivo pitanje, ali to je nešto što varira od profesora do profesora, različiti ljudi. I kod mene je to prilično sad neka intuicija, jako mi je teško da kažem ovako, da stavim prst, to je to i to je to. Važno mi je da vidim tu neku iskru u očima, da vidim da neko kada shvati nešto, kada uvidi nešto, kada otkrije nešto, kada pročita nešto, da ga to ovako uzbuđuje, da ga interesuju takve stvari, da ga čini srećnim, da mu je to nešto u čemu nalazi zadovoljstvo. Takođe, važno mi je da vidim da student prepoznaje prava naučna pitanja. To je jedna od najvažnijih stvari, da prepoznaje, ne mora ni pitanja čak, vrlo često je problem studentu da formuliše naučno pitanje, ali se vidi da prepoznaje onu pojavu u jeziku, one neke čudne stvari u jeziku koje u stvari su upravo prozor u njegovu strukturu, koje su ono što nas iznenađuje, ono što nas tera da istražujemo, ono što nam je neočekivano, ono što nam je nelogično ili naprotiv što je toliko logično da nije očekivano. To su te neke stvari koje meni znače i kad vidim isto da sam student ima svoju inicijativu, da želi o tome da sazna, da pita na času, da mi ne da mira dok mu ne dam odgovor koji je zadovoljavajuć. To su stvari koje meni pokazuju da je to neko ko zaista ima kapacitet, ima interesovanje, ima strast, dakle, ili bar mogućnost da razvije strast za tako nešto. To je jako zanimljivo. Opet kažem, uvijek je drago kad to čujem, jer stvarno te neke formalne stvari ponekad dosta faktora utiče na život naš. I možda je ovde baš dobar trenutak da vas pitam kako balansirati između privatnog i tog naučnog života. Jer ponekad neko krene na istraživanje, recimo, i ne znam, desi se, uda se, trudnoća, deca, ne znam, bolesti razne. Meni je to lično bitno, puno puta mi je iskreno da budem bilo izazov za razne stvari i naravno da je tu bitna neka psihička stabilnost i da prosto čovjek radi na sebi, da bi mogo da ume da radi šta treba da radi. Ali eto, recimo, verovatno ste se i vi susreli puno puta sa tim, pa šta imate da nam kažete? Šta da radimo kad se desi takve stvari? Ne znam. Neobično pitanje. Snalazi se ko kako ume. Pa, šta ja znam? Dakle, ovde postoji dosta kao tih institucija koje su uvedene da bi se u takvim situacijama, da bi se malo podržali. Dakle, postoje kancelarije za razgovore, za savjetovanje, postoje, ne znam, naš univerzitet je zvanično family friendly university, dakle ima kao neki čitav program podrške, ima svoje obdanište, jaslice, ima razne neke stvari koje služe da bi, eto, pomogli ljudima da uz porodicu mogu da se bave naukom. Ali još uvek je prilično očigledno da jedno i drugo traže žrtve na obe strane, dakle da se podnesu neke žrtve na obe strane uvek, ali mislim da je to uvek između svakog posla i porodice i da mnogo zavisi od ličnog temperamenta, od karaktera, od toga kako neko gradi porodicu, kakve odnose gradi u porodicu, kakav odnos ima. Od toga zavisi i kako će te probleme rešavati. Prosto vidim mnogo različitih primjera ljude koji na veoma različite načine te dve stvari mire, uspešnije ili manje uspešno iz svog ugla
iz tuđeg ugla uspešnije ili manje uspešno, ali mislim da neke univerzalne savete nije moguće davati. Da. U svakom slučaju bitno je ne odustajati. Ako čovjek želi to što želi, onda će verovatno i da nađe način. Što kažu, ko želi nađe način, ko neće. Apsolutno, mislim, mogu se i praviti pauze. Dakle, znam isto dosta ljudi koji su pravili pauze iz tog razloga porodice, iz drugih razloga, jednostavno, eto, smatram da taj korak između mastera i doktorskog, sa jedne strane, ima tu jednu zatvorenost u smislu da master studenti nisu dovoljno informisani o tome kako taj korak dalje da prave, bar ka zapadu. Sa druge strane, mislim da je taj korak lakši od drugih, da jednostavno broj mesta i broj ljudi koji na njih imaju aspiracije, da je proporcija takva da tu još uvek je relativno prolazno. Nešto je manje prolazno nakon doktorata ka postdoktorskom nekom, jer obično je to proces. Dakle, upisuje se doktorske studije, brani se doktorat, nakon toga se traži neko postdoktorsko mesto. Kod nas to često zovu postdoktorske studije, to je potpuna zabluda, ne postoje postdoktorske studije, to nisu nikakve studije, ne pohađaju se nikakvi kursevi, ne dobiju se nikakve ocene, ne dobiju se nikakva diploma. To je prosto mogućnost da se radi kao postdoktorski istraživač ili nastavnik u postdoktorskoj fazi. To je mladi istraživač, mladi nastavnik na univerzitetu, jednostavno to označava. To je u stvari način da vam plate manje, a da radite isti posao ili malo slabiji posao, ali za manje novca. I tu je malo teže zakoračiti dalje, ali još uvek ima dosta mesta. Najteže je kada se prođu dva postdoktorska neka mesta, dva postdoktorska zapošljenja prva i onda to treće je malo teže dobiti i većina ljudi posle drugog ili trećeg dobije nešto stalno, bilo profesorsko mesto, mislim većina, ne. Od onih koji ostaju u nauci većina dobije, ali to je trenutak kada dvoje od troje, po nekoj statistici u Holandiji, na primjer, to znam da je rađena statistika, dvoje od troje ljudi na tom koraku ispada iz nauke, prestaje da se bavi naukom. Tu je usko grlo, tu je najveća konkurencija i tu zaista prođu oni koji su prosto bili najuspešniji, ne mogu da kažem najbolji, ali da, najbolji u nekom integralnom smislu, mnogo igra i PR ulogu i svašta drugo što nije sam suvi naučni kvalitet, ali na kraju krajeva to možda nije sam suvi naučni kvalitet, ali posle jeste kvalitet koji je važan u organizaciji naučnog života, jer te su pozicije uglavnom one menadžerske praktično, naučno-menadžerske pozicije i onda te osobine i nisu nevažne za dalju karijeru. Ali eto, tu je trenutak kada se teško, ali sam počeo to da pričam zbog toga što i tu znam dosta ljudi koji su u tom trenutku otpali, odnosno nisu našli mesto, našli su mesto, ne znam, da rade u banci, u osiguravajućoj kući, na raznim nekim potpuno nevezanim mestima, godinu, dve, tri, a onda se vraćali u nauku, bilo tako što su sami konkurisali i dobili mesto, bilo preko programa, jer postoje danas i programi koji upravo služe tome, da se ljudi vrate u nauku, koji su iz nauke ispali, da im se da neka šansa, jer vrlo često ti ljudi koji ispadnu iz nauke počnu da grade dobru karijeru u nekoj drugoj oblasti, gde steknu neka važna nova znanja i neke nove veštine, i onda je dobro vratiti ih u nauku, korisno za nauku, ako oni žele, jer onda donesu i neke druge kvalitete. Tako da ima i toga. Nije smak sveta, nijako se dođe dotle da nema posla, mora da se radi, nađe se posao negde drugde, pa se vrati u nauku. To je super. To je super i za mene informacija, pošto ja nisam odustala. Da. Dobro. Sad, mnogo mi je važno, baš vam hvala, ovo su stvarno bitne informacije. Recimo, ja sam se sa tim Family Friendly univerzitetom susrela, ja mislim, prošle godine, kad sam konkurisala za neko lektorsko mesto u Konstancu u Nemačkoj. I tamo sam na njihovom sajtu pročitala kao mi smo Family Friendly fakultet. Meni to je bilo prvi put. Dobro, ja nisam toliko se ni trudila da saznam šta sve postoji vezano za to, ali mi je bilo jako zanimljivo i mnogo bitno da je, ne znam, recimo, postojala mogućnost da se ne radi non stop na fakultetu, nego da neke stvari budu online, pa to znači, ja mogu da budem i tu, što je meni u tom trenutku važno, i tako dalje. Tako da je dosta bitna informacija, mislim da ljudi ne znaju. I sad, pre nego što krenemo na to važno pitanje lektorata,
Interesuje me nešto što možda nije konkretno, ali jeste, u stvari, eto to mentorstvo. Znači, rekli smo da je jako bitno biti samostalan i sam tražiti projekte i pitati profesora. Eto, ono što vidim da je ljudima veliki problem jeste da jednostavno pošalju mail i kažu onako iskreno, profesore, taj i taj, ja hoću to i to, imam taj problem, možete da mi pomognete. Ljudi to ne rade. Ja to uvek radim, na primer, za sve što mi je potrebno i onda dobijem pristup informacijama ili kurse, raznim nekim konferencijama sam dobila pristup tako što sam jednostavno pitala. Čak nekad i piše ili ne piše da ja, na primjer, mogu i ja onda pošaljem mail, izvinite, mene to interesuje, mogu, oni kažu može, evo, izvolite. Tako da mi je to bilo onako vrlo bitno i mislim da ljudi treba... Apsolutno, treba pitati, treba tražiti i upravo, čak i kada piše da ne može, treba pitati, a da li bi ipak moglo, ako vam nešto znači, obrazložiti, znači mi zbog toga i toga, da li možemo da pređemo preko te... Vrlo često mislim, u akademiji vrlo često postoji taj stepen slobode da se može preko nečega proći. To je super. Sad jedno pitanje, pre nego što dakle pređemo na ovo o lektoratima, mene interesuje lično mentorstvo. Dakle, koliko vi ste mentor mnogim studentima i raznih nivoa studija, pretpostavljam. I sad često se taj izraz, odnosno ta reč, sreće u biznisu i sada vidimo opet neke negativne reakcije naučnika, u smislu ne možete da koristite tu reč u biznisu, to je samo naučna stvar, a u stvari u biznisu to, eto šta znači? To znači da neko ko je već negde na nekom mestu gde mi želimo da budemo, prosto daje savete. Recimo ako mi je potrebno da čujem kako je Bill Gates postao Bill Gates, on će meni biti biznis mentor, dakle ne treba mu nikakvo znanje formalno, prosto čovjek ima iskustvo u tome, onda on organizuje neke obuke ili šta god i, mislim, pričam fiktivno, ali eto, to je to. Ali vidim da postoje te neke možda negativne reakcije, ali ja mislim da nema potrebe za tim, mislim, kakve veze ima reč. Mentor je mentor, pa sad može da se koristi kako god hoće, jel tako, mislim? Apsolutno, mislim, ne vidim nikakav problem. Naravno, nije isto, pa šta ako nije isto? Jedna reč može da ima više značenja, mislim, klasična polisemija, čak mnogo toga jeste slično, mnogo toga stoji u jednom i u drugom slučaju. Uloga mentora na univerzitetu, pogotovo, eto, to je još jedna velika razlika, dakle, tu postoji ogromna razlika u odnosu na Srbiju. U Srbiji većina mentora u principu gotovo da ne igra nikakvu ulogu, igra tu ulogu da će na kraju pročitati taj rukopis i eventualno praviti neke probleme kandidatu ili ne, ali će na kraju to proći. Retki su, mada eto ja mogu da kažem da je moj mentor za diplomski i za master rad, za magistarski rad, to jest za diplomski rad mi je zaista na papiru bio mentor, a za magistarski rad mi je bio realno, ali na papiru je drugi potpisao. Profesor Miloš Kovačević je bio primer dobrog mentora još uvek za mene iz ove perspektive, u smislu da je vrlo aktivno radio sa mnom, da je razgovarao sa mnom, da mi je sam smišljao literaturu. Ja mu kažem šta mislim, onda on neke asocijacije, pusti mi neku knjigu, ja kažem šta li mi je ovo poslao, onda krene da čitam i vidim da zaista je na tragu toga što sam ja mislio da me on nije razumeo. Ali kažem, to je više izuzetak nego pravilo po mom iskustvu iz komunikacije sa drugim kolegama i na kraju krajeva iz neposrednog posmatranja, pošto sam radio u Srbiji kao profesor na univerzitetu neko vreme. Ovde uloga mentora je važna sa jedne strane ta koja možda nije u biznisu zastupljena, a to je eto uloga u samom sadržaju istraživanja, pošto u biznisu manje ima istraživanja, mada ima i istraživanja u biznisu. To je jedan važni deo uloge gde mentor treba da više strugo učestvuje. Treba sa jedne strane da bude u stanju da preporuči bar početni neki paket literature, ali i u važnim stadijumima istraživanja da obogati taj opseg interesovanja kandidata novom literaturom i nekim novim smerovima. I tu vrstu pomoći uopšte vezane za znanje, da mentor zna nešto više pa će pomoći, ona se na neki način podrazumeva, ali ona nije toliko važna iz mog dosadašnjeg iskustva, iz mog stila, da kažem, mentorisanja. Mnogo je važnije sa jedne strane imati diskusije sa kandidatom, dakle razgovarati, igrati đavoljeg advokata, dakle tražiti probleme sa argumentacijom, sa metodom, sa bilo čim što radi kandidat,
i time mu pomoći da sam vidi eventualne nedostatke, da sam usavrši svoj metod, da sam pojača svoju argumentaciju. To je jedan važan aspekt, znači svaka vrsta feedbacka da kandidat šalje svoje radove i to ne samo doktorski rad. Kada ste nekom mentori, obično, opet, zavisi od stila, ali obično čitate i njegove radove koje šalje u časopise. Čitate sve što on radi, dajete mu povratnu informaciju, komentarišete, pričate sa njim o tome i na kraju to isto važi za samu disertaciju. I tu ja se trudim da se prilagodim kandidatu. Neki kandidati vole da mi daju celu disertaciju kad je gotovo i da je ja čitam. Drugi vole da mi podsekcije šalju pa da im ja vraćam komentare na podsekcije. Jedni vole da se srećemo jednom u 2 meseca, drugi vole da se srećemo jednom u nedelju dana. Nekad nije moguće sresti se jednom u nedelju dana, nego eto, nađemo neki kompromis pa jednom u 2 nedelje. Zavisi i koliko imam doktorskih studenta. Kada imam 4 u istom trenutku, onda je mnogo teže. Kada imam jednog, onda može. Ali eto, postoji i taj drugi deo koji mislim da je isti kao u biznisu, a to je ono gde kandidatu pomažete da stekne veštine i ta praktična neka znanja i da upozna ljude i da se spremi za karijeru i da mu kažete kad treba da krene već da misli o sledećem poslu, zašto mu je korisno da ode na neki događaj. Jednom mu kažete, sledeći put on zna koje događaje da bira i kako. Dakle, postoje te neke stvari koje se zapravo tiču obično svog ličnog iskustva, gde neko iz svog ličnog iskustva pokušava da prenese te korisne informacije, da skrati kandidatu put, da mu pomogne da ne mora sve da uči sam, jer često kad učite sami uzmemo malo više vremena pa ume da bude kasno. To takođe igra jako veliku ulogu u nauci, jako je važno. U principu, na zapadu mentore, ljude, profesore u principu kao mentore ocenjuju po tome koliko su kvalitetne disertacije pisali njihovi kandidati i po tome koliko je njihovih kandidata izgradilo karijere u nauci. Dakle, pre svega koliko je njih našlo prvi sledeći posao. Jer to je funkcija mentora, da spremi kandidata da što uspešnije načini taj prvi sledeći korak, a u idealnom slučaju i nekoliko narednih koraka. To je sve vrlo interesantno. Dakle, studenti niste sami. Treba naći samo dobrog mentora. To je sad zanimljivo kako. Mislim, šta ako ja hoću da mi recimo vi budete mentora, a radim nešto potpuno drugo. To onda nije moguće. Ne, onda nije. Pa da, u principu, to se sad dotiče i toga kako, na primjer, doći ovde kod nas na doktorske studije. Najbolji način je kontaktirati direktno potencijalnog mentora. Dakle, ako neko hoće lingvistikom da se bavi, slavističkom lingvistikom, treba da se javi meni i onda ću ga ja pitati čime želite da se bavite. Da vidim da li je to nešto što ja mogu da mentorišem. Ako taj neko kaže hoću da se bavim, ne znam, morfologijom roda, super. Ako kaže hoću da se bavim sociolingvistikom već, ne znam, zanimanja, ja to ne znam, ja se u to ne razumem, ja nisam u mogućnosti to da mentorišem, ja ću rado posavjetovati, eto, možete da se javite tome i tome, tamo i tamo radi taj i taj koji se time bavi, mogao bi da vam bude mentor, ali sigurno neću prihvatiti da bude mentor takvog rada. Dakle, potrebno je da se stvari sretnu, da mentor može da bude, da to ulazi u struku mentora. Da, ali verovatno to uvek i bude tako, baš kako treba. Nađe se uvek u svakoj oblasti neko ko je baš za nas i mi za njega. Najbolje je tako da bude, da, ima dovoljno ljudi, tako da trebalo bi da može. Ko zaista, mislim, ko želi, samo se treba potruditi, može se doći do ljudi koji su odgovarajući za to i tekako. Super. Sad da pređemo na temu lektorata i sad ono klasično pitanje, kako je stanje naših lektorata u svetu? Ali evo, vi ste, znači, u Gracu postoji lektorat, to je lektorat za, kako se sad to zove, bosansko, srpsko, hrvatsko? Da, u Austriji se jezik vodi kao BKS, bosniško-atiš zebiš, crnogorski se ne pominje u tom zvaničnom imenu, i to je jedino što je moguće u Austriji da se koristi. Naprimjer, mnogo se bune na političkom nivou Hrvati, Hrvatska se buni zbog toga, Hrvatska ulaže proteste, traži da se to razvoji, da se svaki zove posebno i tretira posebno. Austriju to ne interesuje, ona u principu sledi više neki pragmatični princip da je
tako je manje novca se ulaže u sve to, a pokrije se funkcionalno to što je potrebno, tako da je njima to u redu. Sad, kakve... To je isto, izvini sad što vas prekidam, ali kad sam pričala sa ljudima tamo iz Konstanca, oni to čak zovu srpsko-hrvatski. Što se njih tiče... U samoj nauci 90, dobro ne, sad se sve manje, ali do skora je 90% ljudi govorilo srpsko-hrvatski, sad možda recimo pola ljudi još uvijek kaže Serbo-Croatian, Zebo-Kroatiš, polovina će reći BHS, BKS, BCMS, šta god, BCS, a često sami autori koji su iz jedne od zemalja koriste samo jedan naziv, dakle hrvatski lingvisti će ga zvati, da. A što se tiče lektorata, pa stanje nije sjajno uopšte nije sjajno, ali mislim da to je prema mogućnostima finansijskim države Srbije, ali i prema organizacijskim mogućnostima i stanju u državi, neminovno da bude tako. Mi ovde imamo situaciju da imamo lektorat koji popunjava Srbija, imamo lektorat koji popunjava Hrvatska. Za lektorat koji popunjava Hrvatska se Hrvatska svaki put sama javi, ministarstvo hrvatsko se javi, došlo je vreme pošto su nam lektori uvek po ugovoru do 3 godine, posle 3 godine se menja lektor, jave se iz ministarstva i onda krene procedura gde nam oni pošalju predloge svojih lektora koje imaju, postoji odeljenje u ministarstvu koje se time bavi, postoji institut u Zagrebu koji se time bavi, Croaticum, i vrlo se ozbiljno na tome radi, svi su u koordinaciji, jednom godišnje svi imaju seminare koje pohađaju ili 2 put za nastavu hrvatskog, kako se kod njih zove, hrvatskog kao stranog, i takođe na mnogo načina se brinu o tome. Između ostalog, hrvatski lektori u Gracu dobijaju otprilike dodatnu trećinu do polovine, a sada će biti i puno više, rekao bih, plate iz Hrvatske povrh onoga što dobiju ovde. A dok ja kad sam u Konstancu pričala, verovali ili ne, Konstanc, dakle grad na maltene u Švajcarskoj, gde je standard potpuno drugačiji od Nemačke, a kamoli od ostatka Evrope. 1000 evra, kaže meni profesor, i on sam je u fazonu bio, ne znam što da vam kaže, kao to je toliko. I sad mislim stvarno tako je i u Gracu, tu negde, nisam siguran, možda malo više. Ali pretpostavljam da je standard malo drugačiji ipak. Jeste, cene su u odnosu na Konstancima, ciriške cene u principu, ovde su cene nešto niže, i pogotovo stanovanje je jeftinije. Ali da, tako, mislim nešto preko 1000 evra, sad se trudimo da fond časova ne bude 10 nego 12, jer su primanja prema fondu časova, i da onda, eto, to bude malo pristojnije, ali to je neka suma sa kojom se živi i u principu lektori kažu da je to u redu da se živi, ali vrlo često lektor dođe sa idejom, sad ću raditi malo u inostranstvu pa ću da stavim nešto po strani. U ovom trenutku to teško ide, nešto značajnije ne. Za srpske lektore, kažem, eto, hrvatski lektori, ne znam kako oni, ali kako se finansijski snalaze, ali oni imaju 50%, a bit će malo i jače, više novca, zato što hrvatska strana tu pomaže i finansijski. Evo, a da kažem kako nalazimo lektore iz Srbije, to znamo nas dvoje, ali lektori iz Srbije nalazimo tako što se sami snađemo, eto, srećom, mi smo ovde sa instituta imali dobre kontakte na Institutu za srpski jezik kao strani u Beogradu i uz veliku pomoć, zaista pre svega Nikice Strižak sa instituta, smo dobili sjajne kandidate i biramo između njih, ali opet taj nedostatak institucionalne podrške, na primjer, dovodi do toga da često dobijamo kandidate od kojih nijedan ne govori nemački, a nama je ovde nemački vrlo važno da se zna, postoje časovi koje nije moguće držati bez znanja nemačkog, i tako da postoje neki soft skills i tako nešto što ipak institucionalna državna podrška obezbeđuje, a podrška koja još praktično jeste na neki način institucionalna. Institut za srpski kao strani je institucija i školuje ljude za srpski kao strani i tako, ali još uvijek nije na istom nivou. A i to smo morali sami da se snađemo i da mi nismo imali te kontakte, ne znam šta bi bilo. Vrlo je moguće da bismo ostali bez srpskog lektorata. Mislim, i sad smo bili nedavno u situaciji da ćemo ostati bez jednog lektorata i onda je došlo je dotle da sad treba ili ćemo ostati bez hrvatskog, gde Hrvatska beskrajno pomaže tom lektoratu i praktično sigurnije i bolje se osjećamo i bolje smo podržani mi, ili bez srpskog,
Pa eto, došlo je do takve situacije, na kraju smo zapravo došlo do toga da će Hrvatska pojačati svoju finansijsku pomoć, zato što naš argument je bio prilično čvrst da mi imamo stalnog lektora, stalnu lektorku koja je Hrvatica i ako bismo se rešavali jednog lektorata, ne bismo želeli da ostanemo potpuno bez srpskog, a da imamo dvoje iz Hrvatske. I onda je bilo da treba da ostanemo bez dobro podržanog hrvatskog lektorata, da bismo zadržali srpski koji je neizvestan, koji ako nekog trenutka više nemamo taj kontakt u podršku instituta, pitanje da li ćemo nekog i kako dobiti. Ali srećom, kažem, Hrvati su izašli i povećali finansijsku pomoć sa svoje strane da bismo mogli da zadržimo dva lektorata. Eto, to je razlika između Srbije i Hrvatske. A onda se u Srbiji stalno diže buka kako se smanjuje broj srpskih lektorata, kako nema srpskih lektorata. Koliko para, toliko muzike. Da, ja iskreno da bude, meni mnogo drago što vi nalazite kandidate preko Centra za srpski jezik i Nikice i mnogo, baš sad želim da kažem hvala Nikici, zato što sve što smo saznali vezano za sve konkurse bilo je preko nje i njenog truda i to se uglavnom ispostavilo kao dobro, zato što uglavnom ti ljudi onda i dobiju posao, da li u Gracu ili u Kini ili bilo gde, to dođe do neke realizacije. Dok moja iskustva sa lektoratima preko ministarstva pre nekoliko godina bilo je nekoliko lektorata recimo u Rimu, u Rusiji i tako nekoliko bitnih gradova, nisu ni odgovorili ni nekakve konkurse, ni nekakve prijave, pojma niko živ ne zna šta je bilo, ni ko je tamo, mislim verovatno neko zna, ali to preko, nažalost, našeg ministarstva izgleda da ide malo drugačije. Ja znam da vi organizujete konkurse i da tu bude ozbiljna komisija, to mi se isto desilo i u Konstancu i ne znam gde sam sve ja konkurisala, ali uglavnom je bila neka komisija i to uglavnom ovako ide. Tako da ja mislim da je dobro i ne verujem da će prestati, pošto Centar za srpski jezik on školuje profesore srpskog jezika kao stranog, tako da mislim da nema potrebe da se bojite, uvek će neko od nas da dođe vrlo rado. Mislim da taj fond časova omogućava i da se nešto pored radi, dakle da se rade neki privatni časovi ili biznis neki, nešto bilo šta, tako da nije loša prilika po mom mišljenju. Apsolutno, to je zvanično, u ovom trenutku 50%, ali eto radimo na tome, nadam se od ove dolazeće godine da će biti 60% angažmana, eto čisto da bi primanja sa univerziteta bila malo više, ali još uvijek ostaje 40% mogućnosti vremena nedeljno praktično da se neko angažuje na nečemu drugom i ko želi i trudi se može i to je još jedan razlog zašto je važno ako možemo da nađemo ljude koji pričaju nemački jer je sa nemačkim mnogo lakše i naći taj dodatni posao ovde. E pa eto, tako da mnogo mi je važno da podvučem da je jako lepo što ljudi mogu da dođu zaista i da budu, ako ništa drugo, intervjuisani, da imaju to iskustvo razgovora sa ljudima koji se time bave, pa sad negde će uspeti, u jednom trenutku će se neko zaposliti, neko neće, neko odustane, nije važno, ali ja sam imala priliku da budem ispitivana od strane komisije, što mi je mnogo bilo bitno. Sad možda je važno ljudima, mislim, bilo mi je lepo, bez obzira na ishod, ali zaista to je isto neka veština koja se stiče. Apsolutno, to je iskustvo, iz toga se mnogo uči, čovjek nije ni svestan koliko će naučiti iz toga. Na kraju kad se vidi koja se pitanja postavljaju šta je tu važno, onda zna čovjek na čemu dalje da radi, na sebi, čime će, i kako da se sledeći put predstavi, i šta da stavi u prijavno pismo i sve to. Sad možda možemo malo i o tome, dakle, prvo komisija uglavnom bude neki profesor koji je šef te katedre, u ovom slučaju recimo u Gracu to ste vi, i onda neki lektori koji su tu, dakle, za hrvatski, za bosanski, ili tako, znači to budu neki... Da, kod nas u principu tu glavnu reč imaju lektori, zato što mi smo tako organizovali, ovde sam ja zadužen za, između ostalog, za planiranje nastave i to znači ko će šta predavati, međutim, trudimo se da za svaku oblast, a oblasti su lingvistika, sa jedne strane, sa druge kultura i književnost, naučni deo, i treća stvar su ti jezički kursevi, lektorski kursevi, četvrta stvar su didaktički kursevi, to je kako se kod nas već zvao PPM, pedagoško-psihološko-metodički deo nastave. I svaku od tih oblasti autonomno, da tako kažem, određuju, organizuju, uređuju ljudi koji se njome bave. Tako da i kada je reč o lektoratu, kod nas sve što se tiče lektorata rade sami lektori, oni organizuju časove, organizuju ispite, oni drže ispite i mimo naše nastave za neke različite nivoe, zatim kvalifikacijske ispite i tako.
Tako da i kod uzimanja lektora, glavno je šta će oni reći, jer će oni posle sa tim lektorima sarađivati i za njih je najvažnije da vide da neko ima iskustvo lektorsko, da može da radi taj lektorski posao, ali da je neko s kim će moći lepo da pričaju, da sarađuju i da se dogovaraju, jer ima mnogo tu stvari kod kojih mogu da iskrsnu nesporazumi, nezadovoljstva i tako dalje, da je to neko sa kojim je moguće razumeti se, dogovoriti se, ko neće unositi neku zlu krv, neko loše raspoloženje. Tako da to su otprilike glavne stvari. Gleda se, nama je važno da taj neko ima iskustva u nastavi jezika kao stranog, da ima iskustva u nastavi jezika na univerzitetu idealno, da poznaje nemački jezik i da u timskom radu će se u timski rad dobro uklopiti. To su 4 najvažnija kriterijuma koji lektori onda procenjuju i oni daju glavnu reč prilikom izbora, ali naravno i taj ko učestvuje još uz njih učestvuje takođe sa svojim zapažanjima i utiscima. Pa zanimljivo, lepo. A šta ako neko nema iskustva u radu? Da, mislim, to je... Recimo samo masterima, na primjer. Za to postoji neko ime čak, taj problem da svi traže čoveka sa nekim iskustvom, ali negde mora to iskustvo da se stekne. Jeste, to je ozbiljan problem. I onda, to nije u redu. Šta ako radi? Moje razumevanje je da je naš rezon pa nekako nekog drugog stiče iskustva, a kod nas nekad dođe kad ima iskustvo. Što naravno nije korektno, ali nismo došli u tu situaciju da moramo da se suočimo. A slažem se da nije sasvim u redu, da. Pa da, ali dobro, verovatno iskrsnu ja znam puno kolega koji su stvarno bez iskustva otišli na neke lektorate, tako da mislim nije uopšte... Ja sam bio lektor. Ja sam 2 godine radio kao lektor srpskog jezika u Velikom Trnovu u Bugarskoj, odnosno u to vreme srpsko-hrvatski se zvanično zvao u Velikom Trnovu, i bez ikakvog iskustva sam otišao tamo, tako da nije nemoguće. Pa super. Dakle, mislite da je važna ta pomoć države, a naša država se stalno žali na loše lektorate, odnosno na loše stanje lektorata. Da, naša država ide kao da je to sad neka nečija zavera, pa neko neće srpske, hoće hrvatske lektorate. Malo samo institucionalne podrške, ne mora čak ni finansijske, ako se nema toliko novca koliko ima Hrvatska, nije Hrvatska toliko bogatija, opet nije ni da nije. Makar institucionalna neka podrška, komunikacija, značilo bi mnogo. Nadamo se da će u nekom trenutku stvarno da bude dobro, mada ja kažem, nisam čula dobre iskustva, kad god je nešto išlo preko, nažalost, našeg ministarstva, to je negdje završilo u nekoj rupi, niko ne zna. Da, iz mog ugla ja ću za sada, dok ne vidim neku manifestaciju ozbiljne organizovane saradnje i podrške, uvek radije izbeći to i ići drugim kanalima nego da moram da idem, jer će to samo povećati komplikacije na planu dokumentacije, formalnosti, mogućnosti da nešto ode po zlu i tako, a nemam utisak da će doprineti kvalitetu. Volio bih da bude obratno, onda mislim da bi svaki departman, svaki institut koji predaje naš jezik bio jako srećan da sarađuje. To je zapravo dobra vest. Mislim, i koliko god bilo loša, dobra je vest. Dakle, ima nade da se nešto promeni, makar ako ne preko institucija, onda makar ovako. Tako da, studenti imaju puno razloga da se jave vama i svi koji su zainteresovani i da prate i Centar za srpski jezik. Tako da, to je sve zapravo super. Ja mislim da smo mi otprilike pokrili većinu tema koje smo hteli danas da obradimo. Hvala vam puno, stvarno mislim da je ovo sve vrlo korisno. Hvala i sa moje strane, jeste, ja mislim da smo dosta gusto izneli korisne informacije za tu neku ciljnu grupu koju smo gađali i nadam se da će se ljudi malo opustiti, da će se ohrabriti, da će prosto tražiti ono što bi voleli da rade, da će tražiti put ka tome i da budu dovoljno slobodni da se jave bilo kome za koga misle da im može u tom smislu pomoći. Što se mene tiče, sve što je deo našeg instituta ovde u Gracu, doktorskih studija, master studije u Gracu, osnovnih studija ko želi da dođe. Možda reći to za kraj, postoji taj neki, naročito u Srbiji, sve manje u Bosni i Hrvatskoj, neki stereotip zašto bih ja išao da studiram svoj jezik u stranoj zemlji.
Pa niko neće doći ovde da uči, da priča svoj jezik. Doći će da uči ono što je nauka o jeziku i o književnosti i o kulturi dala, i didaktika i tako dalje. Dakle, doći će da vidi koja znanja može da stekne negde izvan svoje zemlje, da malo raznolikim učini svoj profil i može da dobije zaista mnogo teorijskih informacija, teorijskog znanja koje je, ja bih rekao, na dosta visokom nivou, ne bih poredio ništa ni sa čim, ali da može da se dobije jako kvalitetno znanje i jako kvalitetna diploma koja otvara put na razne strane, a ujedno nudi i tu korisnu stvar da se može uz to raditi, da se može živeti sasvim pristojno, da se može doći onda u situaciju da se odlučuje hoću li da ostanem ovde, hoću li da se sa ovom diplomom vratim nazad, sve su opcije na stolu. Tako je. Super. Ja mislim da ovo stvarno bilo ohrabrujuće. Meni bi bilo da sam imala prilike da ovako nešto slušam kad sam tek počinjala, recimo, studije ili kasnije malo. I mnogo vam hvala još jednom što ste... Hvala i s moje strane. Meni je drago da sam imao priliku ovo da kažem i eto, ja imam tu neku sliku da sigurno postoje ljudi kakav sam bio ja, kakvi su bili nekih drugi s kojima sam se kasnije sretao, kojima ove informacije mogu da budu korisne. Kako da ne, ja sve što sam u životu uradila do sada i u karijeri, mislim da bilo mi uvek najznačajnije da čujem priče drugih ljudi i to ohrabruje stvarno i jako je onako... pomaže puno, tako da, eto. Hvala vam, profesor. Ja se nadam da će biti opet neke prilike da pričamo nešto drugo. Da, taman je oko godinu dana od prošlog razgovora. Jeste. I ono je predavanje bilo super, ja ću ga sad malo popularisati ponovo, jer je negde ostalo na internetu, ali svakako ćemo, ja se nadam opet imati priliku da pričamo o nečemu. Hvala vam. Hvala.